Danas treba da zavetujemo jedni druge da ćemo o tome uvek pričati, jer ukoliko budemo o tim pravim i velikim vrednostima Srbije i srpskog naroda uvek pričali, onda ih nećemo zaboraviti i nećemo ponavljati greške. Vidimo danas da se neke stvari daju zaboraviti. Primer rehabilitacije Dragiše Cvetkovića je upravo pokazuje da se neke stvari i daju zaboraviti, ali i pokazuje da je Socijalistička partija Srbije uvek bila i da će uvek biti upravo ta snaga koja će podsjećati na te velike vrednosti u našoj antifašističkoj tradiciji, ali i na one stvari koje se trebaju osuditi.